Poštovani i dragi prijatelji, još jednom dobar dan i dobrodošli u emisiju Zdravi, lepi, srećni. I ovog puta smo se potrudili da nešto predstavimo što nije svakidašnje i nešto što o čemu se ne zna puno toga. Nalazimo se u Beloj sali Kulturnog centra i baš smo eto, na trenutak ispred programa u kom će nastupiti, odnosno gde ćemo predstaviti knjigu Memento Mori Petra Jeknića, koji ja mislim da je poznat našoj javnosti, pogotovo onoj koja želi da bar na trenutak sebi olakša i time, ako ništa drugo, malo sačuva svoje zdravlje i unapredi život. Petre, dobar dan i dobro nam došli. Dobrodošli na televiziju Jefimija. Počeli smo da radimo novu emisiju, nešto nije baš svakidašnje, a baš ste se onako fino uklopili u ovu priču, tako da pre svega želim da vam zaželim dobrodošlicu ovde kod nas u Kulturnom centru u Kruševcu, mada ste vi ovde često i imate već neke svoje radionice, a večera ćemo predstaviti ono vaše peto delo po redu, je li tako? Jeste, hvala vam puno na divnoj najavi. I jeste, ja sam u Kruševcu svakog petka, tu sam psihoterapeut, radim, imam neke radionice mesečno i nadam se sada ćemo ići dalje, a ovde sam zbog toga što je došlo vreme da se promoviše ta knjiga Memento Mori ili prevedeno Seti se da si smrtan. To je, dakle, ja sam ga naslovio kao priručnik za psihologiju u palijativnom zbrinjavanju zbog toga da se nekako ogradim, ali realno rečeno to je za svaku osobu koju zanima palijativno zbrinjavanje, odnosno bez obzira da li je neko ugrožen bolestima koje bitno utiče na kvalitet života, na kvalitet i dužinu života, ili ga zanima kao tema, s obzirom na to da eto i kod nas od 2009. godine postoji strategija za palijativno zbrinjavanje Vlade Republike Srbije, koja najavljuje uvođenje, na osnovu koje su se i osnovali jedinice za palijativno zbrinjavanje. Elem, večeras promovišemo tu knjigu koja je prva knjiga te vrste kod nas, koja je nastala na osnovu, pa negde otprilike oko 3,5-godišnjeg rada na terenu sa lekarima, odnosno u saradnji sa službom kuće nege i lečenja tadašnjeg zdravstvenog centra Studenica za vreme načelnikovanja Radmile Novaković i godinu i po dana rada u jedinici za palijativno zbrinjavanje specijalne internističke bolnice u Vrnjačkoj Banji, jedinici za palijativno zbrinjavanje. Tako da došlo je vreme, kažem, da se tako nešto uradi i u Kruševcu, jer potrebe postoje za ulogom psihologa u palijativnom zbrinjavanju, sve više, nažalost, obolelih od karcinoma, ali i drugih bolesti koje bitno utiču na dužinu i kvalitet života, i psihologija ima šta da kaže zapadna medicina i iskustva psihologa u hospisima širom zapadne Evrope i Amerike. Ajde mi to malo da pojednostavimo. Vi ste bukvalno jedna osoba koja bi ja mogla da svrstam u one najviše, onaj neki nivo humanosti, koja pokušava da na neki način omogući pacijentu i njegovoj porodici da lakše prebrode situaciju u kojoj su se našli. Da. Knjiga se zove tako kako se zove zbog toga što sam ja radeći, knjigu su prvo pisali svi ti pacijenti koji više nisu sa nama. Ja sam samo neko ko je to zapisao. To je prva bitna stvar da se kaže. Druga bitna stvar koja ima da se kaže, to je da se ona zove Seti se da si smrtan, zbog toga što kada bi se mi malo češće setili da smo ograničena bića, da imamo ograničeni vek trajanja, postoji šansa da bi se manje sikirali oko gluposti. Gledajte, 5 osnovnih emocija, radost, tuga, strah, ljutnja, gađenje. Ove 4, ne moram uopšte se trudimo, oko njih same će doći, ali šta radim ja u svom životu da bih bio radostan, odnosno da bih osetio prijatnost? Nažalost, živimo u brzo vreme i onda ne primećujemo život koji prolazi, uključujući one pozitivne elemente, nekako nam se podrazumevaju. E kad dođemo do tog nivoa da treba podvući crtu, a to je kad je ostalo malo do kraja života, onda je za neke stvari kasno. Zapravo, ti ljudi koji su pisali ovu knjigu, a ja samo kuckao, nas pozivaju da živimo dok smo zdravi i da mislimo na svoj život dok smo zdravi. Jer kad dođe inventar, onda samo možemo podvučemo crtu i da složimo utiske, ništa drugo. Pomenuli ste, ja sam knjigu parcijalno pročitala, pošto nje nisam imala dugo kod sebe, ali nema veze, opet sam shvatila onu suštinu u nekom trenutku da je u stvari
ne zna se da li je teže pacijentu ili porodici koja je u tom trenutku oko njega, koja, što se tiče te jednostavno neke tuge kada se vidi da dolazi kraj nekom našem dragom biću. Šta je tada u tom momentu najvažnije? Šta treba uraditi jednostavno da bismo olakšali i nekom nama dragom, koji je, nažalost, teško bolestan, a i sačuvamo sebe na neki način, jer jednostavno tuga je nešto što moramo da to neki taj period žaljenja, jednostavno koji ste naveli baš tako u knjizi, mora da traje. Pa dobro, postoji tu više tugovanja. Naprimjer, saopštavanje diagnoze je jedna vrsta tuge i zapravo to je grom, to ne bih rekao da je tuga za jedan broj pacijenta, za jedan nije. Dakle, najveći problem je tada pomoći pacijentu da prihvati diagnozu, odnosno da prihvati ono što dijagnoza nosi, a to je potreba za lečenje. Jer ukoliko pacijent odbija da je to tačno, treba, ma nije to i tako dalje, onda gubi vrlo dragoceno vreme. Druga stvar, moja profesija ne dozvoljava guranje alternativnih medicinskih bilo kakvih nadrilekarstava u odnosu na ono što je propisala zvanična medicina. Možemo se slagati i naslagati, ali to je zvanična medicina i sa tim nema igranja. Treća stvar koja se pomaže se psihološki ljudima da se suoče, odnosno da krenu, da se time bave i nose, jer tada je period tugovanja i žalovanja nad samim sobom. Znate, i to je nešto, ne mora samo odlazak da bude, tu ga žališ nad svojim životom, jer svi mi imamo, ajde da zaradimo ovo, ajde da odemo ovde, ajde sa prijateljima smo planirali ovo i mi planiramo, jel tako, a Bog se smeje. I onda dođe situacija kada odjednom ti planovi, ta naša putanja životna od tačke A do tačke B bude sprečena. To je jako teško onda prihvatiti to sprečavanje. Kada kurativna medicina više ne može da da ništa, kada su se iscrpele sve mogućnosti, a bolest, nažalost, nastavlja, tada stupa na scenu ovaj drugi deo palijativnog zbrinjavanja. Prvi je više zdravstvena psihologija i podrška pacijentu u lečenju, jer palijativna medicina kreće od bukvalno saopštavanja dijagnoze. Tada kreće ova priprema i tada se pomaže, tada mi se čini, po iskustvu mome, izvinite, ne želim da generalizujem, čini mi se da je najteži život u laži. Porodica, psiholog je psiholog. On nije ni Bog, niti je merodavan da odredi da li pacijentu saopštiti ili ne saopštiti ili šta ili kako. To je etičko pitanje između ostalog kod nas. Moje mišljenje je da je pacijent dovoljno kompetentan i dovoljno stručan da kaže da li želi ili ne želi da zna dijagnozu. I pacijent je taj koji ima pravo da zna ako želi, odnosno ako ne želi da bude, bit će bolje. Ali život u laži sam video da je ubedljivo najteži. Oni, porodica, ne govori, pacijent osjeća, ne govori on, i onda u tom neizgovaranju zapravo osjeća se stravična težina. I to mi je uvek bilo najteže da radim, pravo da vam kažem. Kada se znaju stvari, kada je kao u bolnici, kao u internističkoj bolnici, to svaki pacijent, u stvari nisu baš svi pacijenti, neki nisu znali nivo, tada se bavimo time da se poslože stvari koje mogu da se poslože. Primer mi je pacijentkinja koja je 48. godine za vreme Informbiroa izgubila tadašnjeg momka. Ubili su partizani, policija, kogo da je, nema veze. I tu u Bugarskoj. Posle toga ona je otišla u Švajcarsku, imala je život ovakav i onakav, udala se ona posle toga, par decenije posle. Jel vi mislite da je ona meni pričala o bilo čemu? A ja sam pre dve godine radio u jedinici, pa ne, ona mi je tada pričala o nečem što se dešavalo 48. nosila je na duši od 48. do današnjeg dana. I mi smo o tome pričali. Nekim ljudima tada su samo potrebne uši, jer ja nemam šta da sugerišem nekom, ko sam ja sigurno nisam omnipotentni psiholog ni psihoterapeut, nego sam neko ko može da sasluša nekog. Eto, izvinite ako sam vas ugnjavio, ali eto to je. Često puta čujem onako kada, i primećujem to zaista, kada imam puno prijatelja koji su imali tu nesreću da obole od karcinoma ili da njihova deca obole od karcinoma, s obzirom na činjenicu da sam u udruženju koje se time i bavi. Taj neki pozitivan stav prema životu, odnosno neka želja da se prebrodi sve to, imam utisak da je to onako blagotvorno na samu bolest i na te ljude koji se nalaze u takvoj situaciji. Da li neka rešenost, radost, jednostavno podizanje sebe može da dovede barem delimice do izlečenja?
Gledajte, ja do izlečenja ne znam. Kako su vaše iskustva? Ali moje iskustva su da je to lakše reći nego izvesti. Jer znate kako, ima onaj id, ego, super ego, da sad struktura, psihija, da manemo to, ali postoje neke granice između tih delova. Te granice padaju kad je bolest u pitanju. Znate, jako je teško onda imati svoje ja u bolesti. Tada nam treba podrška. To se odnosi i na humor, jer mi ne možemo iz ida nagonski da se šalimo. Id ne zna za šalu. Ni super ego ne zna za šalu, on je jedan rigidan deo našeg moralista i tako dalje. A tako da nekada je taj dobar duh, za početak je cilj imati mir. Ne, govorimo o zadnjim fazama. A što se tiče pozitivnog odnosa prema svemu tome, opet kažem, najgori je život u laži. Biće bolje, biće bolje, biće bolje, a ne menjam ništa. Znači, mi smo svi pozvani na korigovanje, na razmišljanje o svom životu, a evo sad kad bismo vi i ja razgovarali o tome koje osobine imamo i da zapišemo svoje osobine, da Bog da bismo 10 nabrojali. I to ste u pravu. Da. Ne, nego jednostavno sam se rukovodim tim, ako neko ima pozitivan stav prema životu, pozitivan stav prema lečenju, veru u to da će da bude izlečen. Sve to stoji, sve to stoji. Postavljam da lakše prebrodi sve to. Ali je to lakše reći, jer, znate, dan je dug, sedmica je duga. Ako znate koliko hemioterapija neko umori se, čelik bi pukao. U prvoj, ajde de, krećeš, ideš, možeš, hoćeš, druga, treća, četvrta, ali sistem podrške je važan, oko osobe, da ga podrži kada dođe, jer to dugo traje, pa onda skeneri, pa konzilijumi, pa radioterapije i sve ostale stvari, znači to je dug proces i onda je potreban sistem podrške napraviti, a svi se umore. Znate, nije lako držati to u prvih 10 dana, ajde u redu. Pa imate tu teoriju, ajde sad da ne idemo, to je takozvana druga katastrofa. Ona je gore od prve, gore od saopštavanja dijagnoze, a to je ta dužina trajanja, proces hemioterapije, uopšte lečenja. Znate, tu se ljudi negde iscrpu, odmore, a ne isprazne onaj teret koji ih nose, jer gutači emocija su glavni, kad govorimo o odraslima. Imala je ta teorija Hansa Isaaca, tip A, B, C ličnosti, gde je tip A kardiovaskularni, tip B uravnoteženi, tip C maligni tip, ali ona nikad nije naučno odobrena, ali se pominje tako mestimično. Dakle, gutači emocija, ako ne promeni svoj odnos prema životu i ne prestane više da guta te emocije, onda se tu negde nastavlja ta čitava priča. Znači, dobro, ali mi je to za početak, ako ništa drugo, imamo vas, ili tako? Vi ste onako tvrdorešeni, vi već radite u stvari sa nekim pacijentima u našem gradu, ali ste na putu da napravite i dve mesečne radionice potpuno besplatne koje će da biti organizovane za naše sugrađane koje su u ovom ili sličnom problemu. Pa to će biti pre svega psihoterapijske edukativne radionice. Znači, šta je moj cilj? Pa znate kako, vi znate sami, mi živimo u narodu koji slabo zna razliku između psihologa i psihijatra. Tako je. Kamol šta drugo. Nažalost. Jeste, i malo njih zna prevod na naš jezik pojma psiha. Dakle, ajmo da krenemo od početka. Ja ne mogu stvarno više, mislim, ne mogu, možda preterujem sad kao ovako malo dramim, ali malo je dosadno više pričati o stresu na način na koji se to priča na raznim mestima. Samo bez stresa kao da sam na dugme, jel, i tako dalje. A zapravo ni zaljubio se nisam bez stresa, ni naučio da hodam nisam bez stresa. Dakle, ajmo malo da uđemo, zato hoću da držim te radionice u Kruševcu dva puta mesečno, dakle, da to bude besplatno, da to bude dug društvu koji ja se osjećam pozvanim da ga dam, da vratim društvu, o te edukativnim stvarima koje mogu biti zanimljive, ali ne zanimljive kao, sad ajde da čujem informativno nešto drugo, nego korisne. Ja to radim već u Novom Pazaru, radim u Vrnjačkoj Banji, radim u Kraljevu. Radio sam jedno vreme u Kruševcu petosatne, ali one su bile za novac, ovi bile kraće, bile bi kraće teme, znači jedno i po satne, ide i lepše vreme, ko će da sedi 5 sati negde. I eto, bit ćete obavešteni, naravno, ko drugi će biti obavešteni, ako neće Jefimija, to jest vi. Zahvaljujem. Molim, dakle, eto, to je želja, sad vidjet ćemo kakav će biti odziv i to ćemo se već čuti. Ja se nadam da će biti tako i samo bih htjela eto da prenesem deo priče, pošto naši, naravno, gledoci neće videti, vidjet će deo programa svakako, ali nećemo moći da ga prenesemo u celosti. Vaša prijateljica novinarka je u trenutku rekla
Radmila Vesković, pričala je, kada je pričala o vašoj, govorila o vašoj knjizi, prosto mi je onako ušlo u dodir. Da čak i u tom trenutku, kako je to važno, kao kad je važno kada mala beba jednostavno zna, nema predstavu ko je, da je to majka ili šta, ili ona zna da je to neko drago biće koje pruža sve ono što je bebi potrebno, tako je takođe pacijentu i nekome ko jednostavno nije pri svesti potreban taj dodir. I jednostavno, u stvari, svima nama to treba, ali mi to ne prihvatamo, niti dajemo do nekog momenta dok ne dođemo u neku tešku situaciju. Nažalost, mi smo jako agresivni kad smo zdravi. To sam ja sada htjela da kažem. I jedan vaš savjet, onako, za sve naše gledaoce, ja ne znam, ja se stvarno trudim da pričam, ne treba se kriju emocije bilo kakve vrste. Jednostavno, možda je lakše i samom sebi kad ono sve to ispričam i kažem i nešto učinim što želim, ali svakako je to bolje za sve toko nas. Da, ako pitate za poruku, ajde da to onda zvuči ovako. Život nije nikada dovoljno dobar da ne bi mogao da bude bolji. Upoznajte sebe, jer ako vi ne upoznate sebe, ko će da vas upoznate?